Gračanov. Bogati, gledaj, idemo gore. Skroz s brda. Imaš vodu? Da? Ako nemaš, ja ću da ti dam da si. Pa da piješ. Meni je oko avantura. Pa dobro. Mogu da zamislim kako je malo. Da. Stanje redovno. Da, upravo to. Nek se samo završi na vežbu. Da, još danas i sutra i to je to. Mislim, danas je kraj, dok se mi skupimo, dok pademo, bit će to. Vjerojatno da nije skoro bilo ovako velika vežba kao što je ovo. Kažu da je ovo najveća do sada. Kosovo, pa Crna Gora, granica sa Crnom Gorom je blizu. Da, Kosovo nije baš. Kosovo nije. To je lepo.